Dobro jutro, poštovani gledalci, i dobrodošli u emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Tamara Stojmirov i ovoga jutra ću biti vaš domaćin sve do podneva. Kao što vidite, ja već uveliko listam štampu koju sam nabavila ovoga jutra. Moj izbor su svakako Kurir, Dnevni list Danas i Blic, tako da ćemo svi zajedno da prelistamo novine. Znači, ja ću da listam, vi ćete da slušate šta je to interesantno ili možda manje interesantno, ali svakako važno u našoj dnevnoj štampi. Učinilo mi se da neko koga poznajem, ali nije. Naravno, naslovna strana Kurira izgleda ovako. Evo da pogledate. Kurir nastavlja priču koja se tiče Željka Ražnatovića Arkana. Dakle, Arkan hapšen zbog slobe, pravio haos u Beogradu po nalogu crnogorske tajne službe. I to je informacija koju danas donosi Kurir, da je Željko Ražnatović Arkan radio zapravo za crnogorski DB. Evo, ja sam pronašla i taj naslov. Kaže, novi detalj iz Ražnatovićevog tajnog dosijeja. Arkan radio za crnogorski DB, hapsili su ga zbog slobe. Zatim Kurir donosi da je Arkan bio slab na novac i nakit. Zlatara je prevario za dijamantski prsten od čak 50.000 dolara. Naravno, Kurir za sve ovo ima i pismene dokaze, tako da nema laži, nema prevare, što bi se reklo. Da. Zatim, još dosta interesantnih tema danas u Kuriru. Promena plana, Vučić prelomio izbori za Beograd zajedno sa republičkim izborima 24. decembra. Zatim, alarmantno, smrtonosne boginje prete i čitavoj Srbiji. Pričat ćemo o tome nešto kasnije, ali pričat ćemo svakako i o autizmu, obzirom na to da je naša prva gošća Ljiljana Stanojević, tako da ćemo sa njom govoriti o autizmu, o ovom stanju, o tome kako ga i da li ga uopšte možemo sprečiti. Čini mi se da je odgovor ne, ali u svakom slučaju kako ga prepoznati i na vreme početi da radimo sa decom, a i sa onim starijima, kako uopšte da se nosimo čitavog života sa tom bolešću, ali neću ja o tome će moja prva gošća za danas, tako da znate ukoliko imate ovakav slučaj u porodici, bilo kako pitanje sa tim u vezi, 011-265-0485 je naš broj telefona na koji možete, eto, to je taj broj, na koji možete da nam se javite, postavite pitanje, pitate nešto što je vezano za temu ili možda nešto što nije vezano za temu, a vi biste baš ovog jutra hteli to nekome da kažete, a nemate kome, recimo, sami ste svi otišli, suprug otišao na posao ili supruga, deca otišla u školu i tako dalje. Onda lepo pozovete nas pa se ispričate sa nama. Zatim, ogorčeni srpski borci o Vulinovoj inicijativi. Šta će nam praznik kad umiremo u bedi? Ovo je revolt povodom obeležavanja 4. decembra kao dana ratnika. Oni kažu da je to čista demagogija ministra odbrane jer su ratni veterani potpuno obespravljeni, upozoravaju udruženja boraca. O tome danas piše Kurir. Dakle, nisu zadovoljni čak ni ovim praznikom. Zatim, Kurir otkriva na 10. strani novi dokazi o ubistvu pevačice Jelene Marjanović. Zoran uklanjao tragove sa nasipa. Svedok Vera Vukomanović, kuma porodice Marjanović, otkrila je da je Zoran Marjanović celu noć i jutro tražio nestalu Jelenu, iako je potraga okončana oko 3 sata iza ponoći. Sumnja se da je, kada je ostao sam, silazio u kanal u kom je sutradan nađeno telo. Jedan osumnjičen je za ubistvo, ovo je u brojevima čitav ovaj zločin. 18 meseci je prošlo od zločina, 40 dana se osumnjičeni Marjanović nalazi u pritvoru. Pročitala sam svakako i neke online vesti koje kažu da postoji šansa da će biti uhapšen i Zoranov otac, zato što je policija došla do jednog tajnog snimka u kom on navodi da su on i njegova supruga, tačnije da je on zapravo prevario sudije i policajce kada je davao izjavu, ali o tome verovatno sutra u Kuriru, obzirom na to da je online, pa smo to pročitali, to su neke najnovije vesti. Zatim, napeto, Kotorani okupirali zgradu u Katanićevoj, tako da o tome piše Kurir na strani 12. Ludilo mozga, to je jedan ovako žargonski izraz, ali svi znaju šta to znači. Bogati klinci iz Tirane, bahata deca, albanskih tajkuna, Instagram trka, zemljom kojim je nekad
vladao Enver Hodža, danas gazduju sumnjivi bogataši i njihovi razmaženi naslednici, pa ovde ima baš interesantnih fotografija kako žena, tako i muškaraca, a najviše od svega skupih i besnih automobila, a i gomile para. Da, evo, sad sam tek videla ovu fotografiju. Žene se valjaju u parama na skupim automobilima, ali je svakako prisutan i nacionalizam. Tako da više o tome na strani 14, ukoliko baš želite da se iznervirate ovoga jutra. Tako to ide, naravno. Evo, Kurir se bavi i estradom. Naravno, i to su teme koje su i tekako... nisu važne, ali su opšte prisutne u našem društvu i valja ih i ispratiti. Zatim, vesti iz kulture, skandal, pisci su ogorčeni zbog gošće sajma knjiga. Dakle, radi se o nemačkoj književnici Herti Miller. Ona je dala jednu izjavu koja se mnogima nije dopala, moram vam priznati, ni meni, ali smo je mi svakako ugostili, bili dobri domaćini i eto, ovaj 62. sajam knjiga po redu prošao je u tom nekom znaku. Sam malo da pročitam horoskop, ali ne, to ću malo kasnije. Čisto razono da radi. Naravno, Kurir se takođe bavi i sportom, donosi vesti iz raznih krajeva kako sveta, tako i Srbije. Zatim, Kokeza kaže da je Muslin pravi selektor za Srbiju. Vidjet ćemo da li je to zaista tako. I evo, Ronaldo je pobedio glasovima Srbije. To već svi znaju da je Ronaldo dobio jednu prestižnu nagradu. Ovako je to izgledalo. Tako je on izgledao na dodeli tih nagrada. Možda je malo vreme da pređemo na Blic, da vidimo šta Blic kaže. Blic tvrdi da su hteli da otmu sliku iz doma sindikata. I Blic traži da se otkriju zakulisne radnje, tako da je mnogo nejasnoća u ovom slučaju i time se Blic bavi na naslovnoj strani, naravno. Zatim, Trumpov čovek Hojt Ji u Beogradu, tačnije zapravo u Srbiji, Amerika brine zbog uticaja Rusije na Srbiju. Vučić poručio da sedimo isključivo na jednoj stolici, a to je srpska stolica. Zatim, postoje tu neke ispovesti, Sonja Vuksanović u ovom slučaju, tako da, eto, o tome danas piše Blic između ostalog, ali zaista postoje razne interesantne teme koje možete pročitati, istraživanja svakako koje su i tekako važne. Ja sam jutros pročitala jedno istraživanje koje kaže da su u Srbiji sve starije mlade, a da mlade kao žene koje se udaju, a da iz godine u godinu imamo sve manje porođaja. Zapravo, evo, na teritoriji Vojvodine otprilike je 1000 porođaja manje nego 2015. godine, tako da 1000 novih života manje svake godine, svako ko ume da računa, a umeju da računaju oni koji imaju preko 7 godina, može da izračuna i da shvati da to baš i nije dobro za nas. Ali sam pročitala jednu interesantnu vest na jednom forumu. Žene su se bunile pa kažu da nekako su malo i ljute na muškarce koji im ništa ne poklanjaju kada se porode. Pa jedne tvrde da očekuju nagradu za to što su 9 meseci bile dobre trudnice i za sav bol pretrpljeni koji su doživele kada su se porađale, dok sa druge strane postoje i one koje čvrsto stoje i brane stav da im ne treba nikakav poklon jer one dete nisu rodile svom mužu, već i sebi, jel tako? Tako da, eto, to je bila neka simpatična prepirka koju sam ja pročitala. Evo, nek mi se jave mlade, a što da ne, i ove starije mame, da mi kažu to običaj, da znam ja kad bude došlo vreme za to, da li je to običaj, da li treba da se očekuje neki poklončić, znak pažnje ili ne znam ti, ja sad kao ovi albanski milioneri što smo ih videli na Instagramu, da to možda treba tako ili je prosto nekako potpuno prirodno da zaista, kao što rečete, jedna žena, dete, rađate i sebi i suprugu, a ne samo suprugu, pa da sad očekujete i neku nagradu.
Dakle, tako danas piše Blic. Evo, baš kada smo kod svadbe, Suzana Mačić o svadbi sa Simeonom kaže ne da mi se da se udam. Voditeljka je odložila nedavno isplanirano venčanje u Veneciji i za Blic otkriva šta se dogodilo. Vidite, teme se same nižu i nižu, ali eto, o tome se svakako govori i piše, pa ne treba ni mi da izostavimo. Još jednom, ovako izgleda naslovna strana Blica danas. Dnevni list danas kaže ovako. Nesebična sudbina Jagodinca Mite Arsića nakon što je pristupio pokretu slobodnih građana. Pridružio se Jankoviću, izgubio posao u vrtiću. Ne znam da li vam se ova priča čini poznatom. Ukoliko se ne čini, podsjetit ćete se kada budete pročitali ovaj tekst u dnevnom listu danas. Zatim, takođe, danas se bavi neugodnim porukama koje je Hojt Ji saopštio, dakle da ne možemo biti na dve stolice, već samo na jednoj. Ja rekoh vam šta je rekao predsjednik države, da smo mi isključivo na jednoj stolici, a to je srpska stolica. Naravno, takođe priče iz društva, zatim evo sajamski vodič svakako možete pronaći za sve one koji žele da posete sajam knjiga koji će trajati do 29. oktobra. U dnevnom listu danas imate odličan vodič, tako da možete da se poslužite njime i da ne lutate, već da zaista kvalitetno provedete vreme na sajmu ukoliko ste rešili da ga posetite. Kada govorimo o vremenu, danas malo toplije nego juče, sutra u četvrtak tačnije najviša dnevna temperatura 19 stepeni, u petak 21 stepen. Konačno možemo da se u petak još malo opustimo, a onda pripremite jakne jer sledi zima. Sada ne dirajte vaš daljinski upravljač, ne menjajte kanal, već pripremite vaše telefone ukoliko želite da nam se javite. 011 265 0485 je naš broj telefona. Idemo na kratku pauzu, onda pričamo o autizmu. Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem, uživo ponedeljkom u 21 čas. Kuda ide Srbija? Saznajte ekskluzivno u emisiji Samo slovenski. Ostanite uz našu televiziju. Naša Balkan televizija vam predstavlja opasne igre. Te apuesto que no eres capaz de dejar plantada tu novia en el aire. Još od tinejdžerskih dana Antonio i Kamila igraju se opasnih igara držeći se pravila sve je dozvoljeno sem zaljubljivanja. Puedo creer que tu hijo echa a perder el negocio de mi vida. Zadovoljstvo i adrenalin postaju smisao njihovog života satkanog od mračnih strasti i opasnih osvajanja. Bez moralnih prepreka oni pretvaraju svoj život u ruski rulet. Así de fácil. Premijerno radnim danima u 20 časova i repriznim terminima u 05 i 13 časova. Opasne igre. Perro amor por Telemundo. Si te enamoras, pierdes. Izlaz u pozorište film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Poštovani gledalci, kao što vidite, meni se pridružila Ljiljana Stanojević, autor inovativnog projekta, programa, tačnije, Liksoterapija. Ona je ujedno i trener i pričamo o autizmu. Ljiljana, dobro jutro i dobro mi došli.
Dobro jutro, bolje vas našli. Ja moram da kažem našim gledalcima, evo koliko radim ovu emisiju, a i sve druge emisije koje sam radila, ja ponudim gošći kafu i kažem, izvinite, ovo je vaša kafa. Ona kaže, Tamara, ja u životu nisam probala kafu, cigarete i alkohol. Svaka vam čast. Dobro, mislim, pravo da vam kažem, svaka vam čast u današnje vreme, ljudi koji nisu probali ni kafu čak, to je onako... Čak ni belu kafu nisam mogla da pijem. Stvarno? Je li postoji neki recept za to? Pa ne, ja sam se aktivno, bila sam vrhunski profesionalni sportista, naravno mi ne konzumiramo alkohol, cigarete, nisam imala potrebe ni za kafom, ne kažem da je to loše, ali posle čovjeka stekne neke navike, onda zaista nisam imala potrebu za tim. Dobre navike ne treba menjati, ima da danas sportist i oće, vidite ovi futbaleri, svi po splavovima, pa to piju, pa ovo... Pa malo je to drugačije. Znate, profesionalizam se tiče i novčane elemenata, onda je to malo drugačije postalo. Mi smo uglavnom igrali iz ljubavi, znate, i etike i tako. Pretpostavljam dalje. Ljiljana, evo, toliko dugo smo pričali o autizmu i često ste naš gost i jako mi je drago da je tako, jer se osjećamo i mi na neki način zaslužnim za sve ono što ste vi pre svega pokrenuli i uradili za mališane, ali uvek iznova i iznova ponavljamo. Hajde ovako, da krenemo od toga da je autizam stanje. Možemo li da malo objasnimo našim gledalcima? Evo, ja prvo da vam se zahvalim što ste rekli. Sve ono što je inovativno, ovo je zaista neki grandiozni projekat i program koji sam ja patentirala, jedinstven u svetu. I zaista nema, ne kažem, gostovali smo na svim skoro televizijama, ali niko nije pokazao toliko interesovanje kao vi. Hvala vam puno na tome, jer bez medijske pažnje ne možemo ni javnost da upoznamo sa onim što radimo, niti bilo kakve rezultate, da li naučni, ne znam koje prirode umetničke, ne mogu da vide svetlost dana bez vas. Tako da je to zaista puno vam hvala. A što se tiče autizma, rekli smo da je to vlada mišljenja, da je to stanje, a ne bolest, što je po meni malo diskutabilno. Jer ako idete kod lekara, pa uzimate i terapiju, pa morate da idete u neke ustanove. Naravno, ja nisam slušao da o tome sudim, to je moje neko mišljenje, se jako puno bavim time. Samo neki logični zaključak, zar ne? Da, da, da. A stanje možda zbog toga što ta deca zaista nemaju lečenje za to što je njima dijagnoza. Znači, autizam se ne leči kao autizam. Jedino ta deca su prilično agresivna, pričamo onima sa nižim stupnjima autizma, gde mogu da budu i autonomno i eksterno agresivni. I ukoliko su često pod takvim, da kažem, ponašanjem, dobijaju lekove za, naravno, smirenje. Eto, to je vid lečenja. Znači, ne postoji lek koji će vam izlečiti autizam. Nego samo da umiri agresivno dete. Da, eto, to je... Naravno, ali... Pa dobro, znači kada se lečite, znači da ste bolesni. Onda se opet vraćamo na početak priče. Da li je stanje ili je bolest? Ti lekovi koji smiruju njih i deluju da budu mirniji, imaju posle neke druge reperkusije negativne. Kao, na primjer? Pa, recimo, masa dece imaju salivaciju usled toga. Tako da je to baš, da kažem, jedan koji sam ja imala prilike vrlo često da vidim kod dece koje dolaze kod mene. Jer govorimo o lekovima koji izazivaju zavisnost onim jakim lekovima ili govorimo o lekovima na biljnoj bazi? Ne bih ulazila, nisam stručna za to. Ja pričam samo o nekim, sred mog istraživanja, ja kao osoba koja se bavim razvojem motorike, tu sam vrhunski stručnjak, imam neke nus pojave pored koje pratim i beležim. I to je moj neki statistički podatak. Znači, nisam stručnjak da mogu da razvojim, da analiziram do detalja, ali imam neke informacije koje prikupljam ili još duže niz godina se bavim time i poručam razne aspekte, naravno koji imaju uticaja na moj segment, jer da biste nešto radili dobro, morate eksterno posle posmatrati i analizirati mnoge druge pojave koje su vezane za tu decu. Jeste. Ljiljana, evo recite mi koliko roditelji, da li uopšte prihvataju činjenicu da imaju dete koje boluje od autizma? I kako se, da li se ispravno ponašaju? Evo, šta kažu vaše zapažanja i vaši ti neki podaci i iskustva? Da. To je najveći problem. Zašto je to problem? Ako imate bolestno dete koje ima, recimo, invaliditet ili neki drugu Downov sindrom, to je po izgledu lica se prepoznaje, deca sa autizmom se zaista uopšte ne razlikuju od svojih vršnjaka. Po licu, njihovu konstituciji, one su prelepa. Mislim, sva deca su lepa, ali oni su zaista izuzetno lepa deca. I ne možete apsolutno ništa primetiti dok ne boravite malo duže u njihovoj sredini i vidite poremećaj ponašanja.
Tako da roditelji zbog toga mogu pred javnosti da sakriju problem svog deteta ukoliko nisu duže i teže ka tome da su mali, vrlo teško neki roditelji prihvati. Uvek se vi pitate ono zašto baš ja, zašto? Međutim, ako vam kaže podatak da je to sve češća pojava, neka istraživanja do kojih sam ja došla, koje su vršene negde 1999. godine, na 2000 dete se rađalo po jedno sa autizmom. Sada najviše prednjače Amerika na 68, a Velika Britanija na 80 dece se rađa po jedno dete. Tako da je taj trend zaista veliki, a ono što je najstrašnije je da naučnici nemaju odgovor zašto, koji su uzroci autizma, verovatno bi otkrili tada i način lečenja. Tako i roditelji ne mogu da prihvate taj problem, guraju ga pod tepih, čak na vreme ne odlaze da se konsultuju sa stručnjacima kad vide problem kod deteta, a to se može primetiti u prvim mesecima. Beba se isto razlikuje u ponašanju od druge dece. Kako? Pa, recimo, beba, ako joj date zvečku, neće da okreće glavu prema zvuku, neće da pruža ručice prema igračkama, apatična je, ne pokazuje emocije da se smeji, da plače. Znači, manje je aktivna, u stanju ako ostavite jedno mesto da tako leži. Tako da majka može odmah da primeti te simptome ovo deteta. Naravno, roditelji vrlo često ne žele da prihvate realnost. E, posle kad dođu da vide zaista da dete ne prati razvoj svojih vršnjaka, da ne govori, da kasnije prohoda, da u ponašanju ne sledi instrukcije, naredbe, da ne možda mu pride, ne pokazuje emocije. I onda, kad odlaze kod lekara, oni misle da će to proći i kriju od komšiluka, od rodbine, od prijatelja, ne vode tu decu, društvo. To mi nikad neće biti jasno. E pa sad, kad vam budem rekla jedan podatak, frapirat ćete se. Ja sam dolazila kod mene jedna gospođa koja je dovela devojčicu koja je imala 7 godina, trebala je da pođe u školu i ona je došla na probni trening i oduševila se načinom rada, pristupom, šta se rada, to nikad nije vidjela tako, da je vodila na razna mesta. I s obzirom da je to moje naučno istraživanje, jedno sasvim nešto novo, je sasvim novo pristup da nigde u svetu nema, gde sam ja iskoristila svoje veliko znanje sporta i da elementi motorike ne radim klasičan sport, nego to je samo metod da biste razvili sve aspekte koje ta deca nemaju. I socijalizaciju, i druženje, rad po naredbi, slušanje autoriteta, usled razvoja svih motoričke sposobnosti. I ona je bila prezadovoljna i naravno ja to snimam. Kako ću upoznati sve tako ja samo pričam o tome? Znači morate pokazati. Snimamo inicijalno stanje deteta sa izjavom roditelja, pošto deca uglavnom ne govore koje dolaze i sa nižim stupnjima, deca sa autizmom koje govore, ali većina ne. Jer mi radimo baš i onim sa najnižim sposobnostima. To je meni poseban izazov da tu napravimo pomak. I poslije snimamo kvartalno, kad je javni čas, snimamo dete, roditelji su zaprepašćeni napretkom i tako. I onda je ona meni rekla, molim te, možete moje dete da ne snimate. Ja kažem, ne, to je uslov programa, zašto bi se razlikuo od drugih roditelja. Ona kaže, pa ja ne mogu, ja to niko ne zna, ja moje dete čak 30 km od kuće vodim dalje u vrtić, da ne bi znali da moje dete ima autizam. Jeste pitali zašto? Naravno da sam pitala, zato što oni, ja sam naravno rekao odmah da je to, naravno, sramota je da njen dete ima taj problem, da on ima dete u kojem nešto fali. I misli da će to dete da se oporavi. Ja kažem, pa čekajte, ne možete vi večno sakrivati. Taj će svet videti. Misli, kada vodite, poći u školu. Znači, na ulicu od sigla s decom. Ne, ona ne izlazi sa drugom decom, sa imam svom dva. Mislim, strašno. To je strašno, da. Što se to dete neće socijalizovati ni na jedan način. Tamo posla. A gledajte... Da će ostati zatvor. To je slučaj da sam ja lično saznala. Ja sam čula drugih priča roditelja koji ima iskustva, da jedno dete 17 godina imalo, da su ga prvi put rodili, su dete samo napolje uveče, kada niko ne vidi u dane da ga prošetaju. I slučajno komšina vidi, već imao 17 godina, kad se počeo se valja, dobio je taj napad, nešto mu se nije dopalo i tako iskazuju svoje emocije. Pao je dole na asfalt i... Evo, fotografije imamo. Evo, ovo nam je sada bio Leaks Open. Ja sam patentirala jednu posebnu manifestaciju, gde se, ovo je sad bio treći kub, gde okupljamo decu sa autizmom, Downovom sindromom, mentalnom retardacijom, teškoćama i kroz motoričke poligone koje sam osmislila i sprave koje sam patentirala, utičemo na razvoj, imamo demonstraciju toga i pokazuje, eto, mi smo sada došli ove godine do situacije da se takmičimo. Ta deca, naravno, nemaju pojam od takmičenja, svesnosti. Ja, eto, u našem programu razvijamo i emocije, što je vrlo teško kod te dece, da postanu svesna rezultata uspeha i da se raduju. Evo, recimo, ovo je Stefan koji se sad ljuti, koji neće da radi.
Ne radi mu se. Da, on ima veliki problem, fobiju prostora. Recimo, kad je ulazio, imamo taj snimak koji nikako nije mogao da uđe u stepenicu u prostor i dobio napade i agresivnosti i nezadovoljstva. Pa smo sa više puta uspeli, eto, posle mesec dana je bez problema ulazio, sad ulazi i radi, da je zaista baš socijalizovan dosta. Hajde da se vratimo na priču o roditeljima. Da li roditelji kada saznaju, mada negde sam čula da tek u trećoj godini može zapravo da se dijagnostikuje i da se kaže, jeste, jel? Da, rekla sam da pre treće godine uglavnom neće daju slučnjaci dijagnozu da dete ima autizam. Ali kada se roditelji, eto, kada se susretnu sa tom činjenicom, kako treba da se ponašaju prema detetu? Da li treba da budu, da popuštaju? Da li treba da budu izuzetno strogi? Sad tu malo ako možete da im pomognete i da date neki savjet. Tu je najveći problem u odnosu roditelja prema toj deci. Da, da, da. Roditelji, to je i na neki način uobičajeno kad vam je dete bolesno da malo više ste oko njega, da mu tolerišete mnoge stvari. Da, kada je bolesno ceo život. E, sada je to veliki problem. Kod ove dece je to najveći problem i ključ neuspeha. Roditelji su uglavnom bolećivi prema njima, dopuštaju im da rade oni što oni hoće i trude se da im ugađaju. I sve ono što oni ne vole, oni to ne rade. I moj stav sasvim drugačiji. Kad dođu kod mene i reka, pa nama je rekao ovaj da ipak mi to ne radimo što ne vole, ja kažem, a zašto vi dovodite dete kod nekoga, evo isključio kod mene, ako mi ne trebamo da radimo ono što ne voli? Verovatno ga dovodite ovde što se razlikuje od druge dece, što ne radi što druga deca rade, što ima neke limite. Znači, moramo da probijemo te limite. Ako ja njemu stalno ugađam, to je kontradiktornost u glavi roditelja, znate oni. I oni kažu, jao, znate, on to ne voli, ili ne more deca koji imaju autizam ili sa spektrum autizma, većina ne voli da sluša buku. Imaju taj, vjerojatno im je niži taj decibel koji je granica koji mogu i oni vrlo često udaraju se pušima čim čuju jači zvuk. Ja i na tome radim. Naravno, oni treba da žive da u okruženju, za mjesto idući na ulicu da saobraćaj neke dobije veliki napad. Znači, mora da se navikavaju i da te granice, naravno, to mora da bude vrlo stručno, sistematično, polako, ali da polako, pa ne možemo uvek kad se njemu ne dopada mi stanemo. Ne, ja to dalje radim, ali da sa velikim oprezom, da posmatram granice, dugo ih poznajem, znam, i mi uspevamo da rušimo te tabue i te kod njihove stvari i razgovaram s roditeljima. Ja ako imam dobru komunikaciju s roditeljima, moramo stalno da imamo dvosmernu komunikaciju. Mi imamo ove gde beležimo i videozapise, oni imaju svesku gde pišu zapažanja, gde ja to pogledam, kažem da oni kod kuće zapišu. Stalno smo u komunikaciji da pratimo njihovo ponašanje i da tražimo uzroke. Evo, sad sam skoro imala dete koje je naučilo da ide u toalet, imao je 3 godine kad je došao, bio jako agresivan, to vas je tako počupa za kosu, uštine. Strašno je bio, imao potrebu da iskazuje, to je vratno to način njegove emocije, nekog zadovoljstva, nezadovoljstva. I ni koristio je još uvek pelene. Bilo je hladno vreme, ja sam mami predložila da odmah krenemo u projekat, da program da skinemo. Rekao je, o, nemojte hladno, to je nemoguće, on ništa ne razume, ne mogu da mu objasnim. Ja sam rekla, ne, polako, ja ću vam dati sve instrukcije. I on je za mesec i po dana mama bila šokirana i duševno prestao da vrši nuždu. Znači, u pelene, išao je u WC i krene i tako mesecima i krene u vrtić. I odjednom počne ponovo da ide. Dobro. I sada, gledajte, ja jako njih poznajem. Dosta se analizirala rad. Ja kažem, mami, mora da je neki problem u vrtiću. Ajde prvo odite kod lekara da eliminišemo fiziološki, da nije nema neku bakteriju. Ode sve u redu. Ja kažem, ajde sad pričajte mi, ali ima nešto obično? Kaže, pa nema ništa. Ajde sad pričajte mi šta se dešava, da sam sela s njom, da je 2-3 puta sedim, razgovaram, nema i sada detaljnije. Sad ona meni kaže, pa eto, bila sam pre neki dan, on je tražio da ide u vrtić. Otiš i voče da vuče, pošto ona je priča, vaspitačicu za ruku. Ja znam da ono će da ide u WC. Ja sam bila baš prisutna, pošto neko vreme ostane. Kažem, ja ono će da ide u WC. Ona kaže, ne, ne, nema potrebe da ide u WC, nije sigurno. I kažu, on je 2-3 puta nju tako cimno, na kraju su piškio. I onda ja zaključim šta je. Recimo, deca sa spektrum autizma sasvim drugačije gledaju stvarnost od nas. Znači, kod njih, pošto nemaju izgrađene stave šta je loše, šta je dobro, znači, mi to moramo i što je normalno kao bebi kad počinjete da objašnjavate neke stvari. Znači, oni, ukoliko nešto urade i loše, i vi ne reagujete odmah i pustite ih da tako prođe, oni se odmisle ako treba. Sljedeći put, ako njih za to
pokažete da to ne valja, podinete boju tona ili kaznite da to nije u redu, kod njih je konfuzija. Ja sam jako dosledna u tome. Znači, kad ne urade nešto dobro, ja samo da ljuta, neću da ih zagrlim, poljubim, autoritativno, znate, ako mi ste neki put srce cepa, znate, kad vam se moto, ovaj mali, pa hoće da ga zagrlim, ja neću. Ne kažem ako su neuspešni u vežbi, ne. Naravno, mogu 1000 puta da budu neuspešni. Sam jako strpljiva i objašnjam, ali ako neće da sarađaju, kao Stefan sa sednu ili bace spravu, znate, onda se ja naljutim i onda ja neću da komuniciram, onda se ljutim, vičem. Ali kad urade dobro, uvek dobiju zagrlje, poljubac, tapšanje i oni osete emocije, onda hoće da slušaju polako i oni izgrađuju stav. Verujte, oni su deca da je znam da je roditelj imaju jako, im je teško što imaju manjih tih emocije u obostranoj komunikaciji. Naravno, nije ni to razvijem kod njih da oni posle dođem do faze da im je stalo, da im ja tapšem, da kažem da je super zagrljen i počinju da se raduju u uspehu. Počinju da budu što je fantastično svesnosti svog uspeha i da slušaju. Imamo neko na telefonskoj vezi da vidimo, možda ima neko pitanje za moju dragu gošću. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, koje se nama? Marija Marinković iz Beograda. Pa htjela sam samo da prenesem svoje pozitivne utiske. Moje dete ide u sportsko udruženje Lix koje vodi Ljiljana Stanojević i vrlo sam zadovoljna rezultatima koje je postigao. Dobro. On nije mogao, on je hodao na prstima, imao je problem sa finom motorikom. Također nije želao da prilazi deci, da se druži sa decom i to. Znači, nema autizam, ali ima problem sa finomotorikom i govorom. I odlazeći u sportsko udruženje Lix, mi smo shvatili kao da je to, u stvari se nam se desilo čudo. Zato što je Vasilije počeo da ne samo da hoda, već i da trči i u školi da malte ne drži časove, jer je takođe, pošto gospođa Ljilja Stanojević polaže i na inkluzivno ponašanje dece pažnju, on je takođe počeo i da se druži sa drugom decom i tako da počeo i u školi da napreduje, svi vide nastavnici njegov napredak i u pisanju i u celom mentalnom sklopu, znači on ima umerenu mentalnu retardaciju. Da, hvala što ste se javili. Pozdravite Vasilija, znate o kome se radi? Da, znate. Hvala Mariju, pozdravljam Vasilija. Skoro smo mu bio slavili rođendan. Evo, to sam da isto napomenem što je gospođa rekla. Naučno je dokazano da se razvoje motorike, razvijaju kognitivne sposobnosti dece. Ne samo motoričke, to je znači u sportu, nego se razvijaju intelektualne govorne sposobnosti. I zaista, ko što ona kaže, imamo masu od informacija za decu u vrtiću, da se ispituje šta se desilo kada dete uznapredovalo. U školi su bolje, postižu bolje rezultate u druženju, a i Mensa je vršila istraživanja, to koje je, da kažem, top institucija koja se bavi intelektom, ona je vršila istraživanje i dokazala se motorikom razvijaju moždane sinapse koje su zadužene za razvoj inteligencije kod čoveka. I da su radili istraživanje posle određenih specifičnih veži motorike, došlo do povećanja broja tih moždanih sinapsi i do unapređenja intelekta. Tako da su ove naše vežbe zaista vrlo stručne i ceo odnos, recimo ja koristim svoje, da kažem, prijateljstvo i sporta i vrlo često radimo inkluzivne radionice, naročito kad putujemo negde na izlet. Sad smo bili gosti, evo, zahvaljujem se, bili smo u Jagodini i zahvaljujem se gospodinu Palmi, bilo nam je od njihovo sportsko udruženje Palmini Tigrovi su nam bili domaćini gde su oni imali čas jeda gde su zajedno sa njim mogli da boksuju, da se druže. Obišli smo akvapark, muzej voštanih figura, zoo vrt i da su im te interakcije sa njihovim zdravim vršnjacima vrlo bitne i da one zaista tu mogu jako puno da napreduju. Govorili smo, Ljiljana, o deci koji imaju tu vrstu agresivnog ponašanja. Da li se događalo to da treneri imaju neku vrstu neprijatnosti
jednakost, jer svi smo mi ljudi i oni, ali i mi sa druge strane koji možda ne možemo uvek da odreagujemo krajnje profesionalno. Profesionalno svakako, ali da li uvek možemo biti onako treneri bez greške? Znate šta, vrlo često radeći taj posao morate biti bliski s tom decom. Znači, ne možete raditi na distanci. Nikad ne znate šta može da vas dočeka i sačeka. Kod njih su napadi, besi, agresije. Mogu vrlo brzo da eksplodiraju i mogu neočekivano da naprave neki pokret i naravno s namerom da vas udare, da vas povrede. Ja sam masu puta doživjela, naš fizioterapeut ima preko 2 metra, njega je oborila devojčica sa 7 godina. Stvarno? Da, da. Tako da ja sam naravno dobijela i šamare i udarce, dušavalo. Da. To je sad skoro, da vam kažem, koje je vezano i sa ponašanjem roditelja. Došla jedna mama da uključi dete. Dete je već veliko, ima 14 godina, ali je prilično fizički jak, visok i baš ima i masu. I ona je rekla da ima veliki sad problem pošto je ojačao, da ima i drugo dete i da ih povređuje po kući, da je fizički baš agresivan. I čula je za naš rad i dovodi ga sada kod mene. I prvi naš kontakt, deca me uhvati jako, stisne za ruku i kaže jao. Ja kažem, neću, ti kažem, gledajte. I on je tu uporno išao s tezom i ja kažem, neću. Mama se naljuti i kaže, pa kažite jao. Ja u šoku, ja kažem, gospođo, ako on vas sve po kući fizički maltretira i traži da vi, on traži fizičku nadmoćnost, jako jasno, mislim, šta on hoće, da dominira na taj način, ja kažem, vidite da to nije dobro, žalite, sad tražite ja koja treba da promenim nešto u tom ponašanju, da se ja ponašam kao i vi. Pa zašto ste vi došli kod mene? I naravno ja uspijem da uspostavim kontakt za vreme treninga. On rekao da on odbije se raditi, da je sve radio. Naravno, malo se suprostavim, nemoj, pa neki put on kod mene malo, ja neki put možda i odreaguje. Tako da je on sve savršeno uradio i napravili smo i komunikaciju. I sada, po izlasku iz sale, on opet njegov jao, ja kažem neću. I sad se već sam se ja odomaćila, to je moja greška, nije naravno ni mamina, ni njegova, nego moja. Ja totalno onako se opustim, da kažem neću ti dam ruku, da viknem jao i tako ti ne možeš da budeš jača, da ne ti mene treba da slušaš, a ne ja tebe i tako. Ja uvijek komuniciram puno i pričam s njima. I on mi je zavalio takvu šamarčinu. Stvarno? Da sam ja pala, znači on je ogroman i jak. I on je kaže jao, ja kažem neću, ali do sada smo 300 puta jao neću, nije tako. I on je kada odavde. Mama je samo izašla napolje. Znate ono, da se vratila, da pogleda, kao jao, izvinite, nisu krenula uopšte. I otišla i ja sada gledam i sada razmišljam o odnosu, načina koji on reaguje i kako rešava probleme. To je ti ima 13 godina. On je mene slušao sve vreme na treningu, ali mu je dosadilo, znate. Sad na kraju, barem ću od tebi opet jao i sad nećeš i evo, ja dominiram i dalje, znate. Raznih slučajeva. Da, da. Evo da imamo ko nam se javi ovoga jutra. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, moje poštovanje. Izvolite. Ja sam hteo da vas pitam, ja imam devo... I ja imam devojčicu 40 godina, pa sam hteo da pitam da li postoji mogućnost da se obratim u to udruženje, da vidim. Kasno sam se uključio, pa ne znam sve o čemu se radi. Dobre. Ona je završila tu neku školicu kao inkluzija i šta ja znam. Međutim, nedefinisan je da li je autizam ili je dete sa sišoni sa posebnim potrebama. Pa, a koliko ima godina, ja se izvinjam? 40. Dobro. Dobro, evo sad ćemo vam dati, Ljiljana, ja neka uputstva. Hvala što ste sjedni. Pa je problem sad, mi smo starije osobe, supruga i ja smo stariji, ona nije nigde u kolektivu. Pa je sada problem sa tim detetom, kako ga ubaciti negde u neki kolektiv da se ona druži. Ona voli društvo, ona voli da je u društvu i tako ovde. Kod nas je bila jedna škola, sad više ona ne prima tu decu. Sad mi ne znamo šta da radimo s tom detetom. Jeste iz Beograda? Da, da, Sumke. Dobro, dobro, evo, hvala što ste se javili, Ljiljana. Hvala. Gospodine, evo, drago mi je da ste se javili, da ste se uključili. Program koji ja radim, ja sam se opredelila da radim besplatno. Jedino kad neko krene da se uključi u taj program pa dolazi individualno na rad, samo da bi mogo da se uključi fizičko koje je na sredini. Inače, mi radimo programe koje konkurišemo i programe koje finansira grad. I radimo besplatno. Znači, to neko plaća. Nije besplatno, ali roditelji ne plaćaju. Grupe koje imam su uglavnom mlađa deca. Nemamo stariju decu, ali ono što ja znam iz iskustva, nisam sad, gospodin više nije na vezi da pitam, bitno je zbog njihovog okruženja da se fizički po godinama mnogo ne razlikuje od
njih. Međutim, kako znam da kod njih se na godine ne primećuje mnogo na licu, da deluju mnogo mlađi od vršnjaka zdravih. Tako da, gospodin, eto, ostavit ću moj telefon, neka se javi pa ćemo probati sigurno. Žao mi je, znam da je to veliki problem, se zato trudim da deca koja dolaze kod mene razvijemo te društvene odnose, da se socijalizuju. Često mi slavimo zajedničke, imamo smo sad za vike rođendan. I Vasilije sad je imao i Andrija rođendan i Voja, pa smo organizovali zajedno druženje, pa dolaze njihove mlađi brat ili sestra kao inkluzija da rade sa njima, da mi odlazimo eto na takve radionice sa zdravom decom, posećujemo neke utakmice tako sportske, da nam je bitno da oni imaju društveni život. To je to što kaže čovjek, usamljena je. Već su oni došli neke godine. Jeste, problem znači društva da nema aktivnosti da se ta deca uključe i da se bave nečim, da se druže sa svojim vršnjacima. Neka se meni javi pa ćemo nešto rešiti. Gospodine, evo, bit će pauza, mislim neće biti pauza u programu, ali kada budu bile vesti, vi pozovite našu režiju i mi ćemo do tada, tačnije Ljiljana će ostaviti broj telefona na koji možete da se javite, pa eto, pokušat će da na sve načine pomogne vama kao i mnogima. Ne samo ovi ljudi koji nam se javljaju, ja sam zaista i poznajem mnogo ljudi Ljiljana koji su zaista ovaj inovativni program doživjeli na jedan poseban način, zato što su rezultati drugačiji i konkretni. Gledajte, zaista da sam ja negde na zapadu, pa ja bih bila kovana u zvezde. Da, sigurno. Ovde kod nas ja sam prepuštena, verujte, samo i sebi. Ja nisam osoba, mi nemamo nijednog donatora i sponzora, ali to zaista, kad kažem nijednog, sem konkursa kojima konkurišemo, to su uglavnom državni organi, gde nam je mnogo pomogao Sekretarijat za socijalnu zaštitu grada Beograda, da imamo programe, Sekretarijat za sport i Australijska ambasada, gde zaista su bili divni, oni su čak dolazili, gledali treninge, komunicirali sa roditeljima i zaista stekli sliku. Oni su jedini našli vremena, a svih oni koji nas finansiraju putem konkursa dođu da pogledaju Leaks Open i svaka im čast, gospodinu Morrisonu i Bilji veliki pozdrav. Sve ostalo, kad radite bilo kakav projekat, to je uslov da konkurišete, da imate određen broj sredstava koje vi lično finansirate kao udruženje ili nekog donatora. Mi nemamo, i to se svodi na moje lično finansiranje. Znači, svaki projekat koji radimo ja lično iz svog džepa finansiram i na neki način dotiram. Svaka vam čast. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Poštovanje i vama, i imam samo jedno pitanje. Izvolite. Ovako, ja imam unuka koji ima autizam. Dobro. On hoda, naravno ne govori, što mi je jako žao. Samo da vas pitam, da li moguće da slatko, kad pojede nešto tortu, nešto slatko, on onda počne da vrišti? Koliko unuk ima godine, ja se izvinjavam. Ali on se smeje i sve, ali toliko je glasan. Ne znamo šta da uradimo da bi se smirio. Gospođo, koliko unuk ima godina? Jel me čujete? Prekinula se. Da, vi ste mi rekli da je to važna informacija. Pretpostavljam da ima problema. Što se tiče ishrane, ima dece koje ne koriste slatko i alergično su na gluten, tako da mora da imaju posebnu ishranu. Preporučujem gospođu da ispita dete, da odu kod nutricioniste ili tamo gde dete već se negde leči, vjerojatno da posećuje neku ustanovu, da kažu problem i da je moguće da reaguje na hranu, da posle toga pokazuje neku agresivnost. Kako da ga smirite? To uopšte nije lako. Znači, treba raditi sa detetom, trebate ispitivati, vidjeti šta mu ugodi, šta mu ne ugodi. Za početak mu ugađati da bi pokazao te, da kažem, pozitivne emocije, ali ne treba, ono što sam rekao, da je velika opasnost ako sada se uljuljkate pa samo mu ugodite da mu se lepo ponašao, onda je problem. Znači, treba mu napraviti jednu miksažu, da oni osete pozitivne vibracije, a s druge strane da kanališete ponašanje koje nije dobro, da bude dobro. Naravno, tu roditelji sami ne mogu, to je vrlo teško. Ja sam bila vrhunski stručnjak, bavila sam se pre ove dece. Naravno, bila sam košarka, bila košarkaški trener, vrlo uspešan. Međutim, svog sina nisam mogla da treniram. Sa svom decom sam imala autoriteta. Njega sam poslala u drugi klub. To je znači teško. Ne znam koliko, evo ja sad kažem gospođi, možda se uključuju naš besplatan program, neka uzmu telefon, neka se jave, pa ćemo da vidimo da poradimo. Možete mi da kažemo telefon ili da... Možete da kažete. 064 118 46 00. Obično je telefon uključen ujutru do 10 sati,
pa posle se možda javim, ali u poslu pa ne stižem, ali sigurno 9 do 10 se javimo. Da, eto, javite se, čuli ste broj telefona, ponovit ćemo ga i nešto kasnije. Nama se javio još neko da vidimo imate li neko pitanje. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Smanjite, molim vas, samo to. Htjela sam samo da pitam. Htjela sam, pošto nisam se na početku uključila, gospođa je član nekog udruženja, defektolog po struci, koja je vrsta defektologa? Ne, ja nisam defektolog, ja radim motoriku, ja sam diplomirani profesor sporta. Šta vas zanima? Zanima me koje je to udruženje? To je sportsko udruženje LIKS. A, sportsko udruženje. Jest. Ne, vi ste uključili, to sam pitala, stomatopedi i ostale defektologe u taj vaš tim? Da. Mi imamo stručan tim koji radi, uključen je defektolog, fizioterapeut, psiholog, medicinska sestra, u zavisnosti od projekata imamo čitav tim. Da, zato što sam defektolog po struci, pa samo da kažem da možda ljudi ne znaju da ima 200 vrsta autizma. I da se jako međusobno razlikuju, da imate težih, lakših i tako dalje. Hvala vam. Da. Hvala što ste se javili. Ovo je bilo kontrolno. Dobro, ovo je... Eto da vam kažem, mislim, to baš nije popularno što su reći. Ali mislim da dosta ima što se tiče struke defektologa, da se niko nije zainteresovao zvanično da me pozove i da pita šta ja to radim i kako to radim. Evo, mislim da je to neka sujeta u pitanju, znate, jer radim sasvim nešto drugačije na drugačiji način. Da, da, da. To izlazi iz konteksta, a imam... Evo, neću da budem sad lažno skromna, bolje rezultate nego svi oni zajedno. E, i verovatno je to bocka nekoga i nešto. Dobro, dobro. A kažite mi, da li postoji razumevanje i neka solidarnost među javnim ličnostima koje zaista podržavaju raznorazne akcije? E, sada nekde nisam primetila da je autizam među tim akcijama. Gledajte, ja sam radila masu akcija i neki se odazovu, neke ne. Više ne nego da. Imali smo nekoliko javnih ličnosti koji nas je zapratilo i koji su došli. Između ostalo, evo, pohvalila bi Suzanu Mančić koja nam je vodila program, bila Milan Kalinić isto također jednom prilikom i Irina Vuković. Eto, i tu je tačka. Zvala sam masu od njih svakom, što je meni to cilj, vrlo je bitno da dođu na radionice, da onima pomognu, da je tako. Ne kažemo, sportista je bila Svetlana Kitić, Nenad Stekić. Ali nisu baš tako radi i mislim da je to fama u javnosti. Imam jedno ružno iskustvo, sad ću to i tu vama reći, nikad to ranije nisam rekla, ali me to već duži niz godina malo onako baš me rastužuje i tišti. Na jednoj televiziji koja ima nacionalnu frekvenciju, jedan novinar je preko mojih prijatelja bio upoznat sa onim što ja radim i naravno ja sam želao da pričam o deci. Ja sam ko sportista bila gostovala na masu televizija i sad se bavim ovim pozivom. Zaista sam se odrekla svoje karijere kod trenera gde je zaista mogla da bude briljantna. Ja sam prva žena koja vodila prvi tim Partizana, imam tu neke rezultate, medalje kod trener, ali sam dobijala mlađu decu kad sam trenirala košarku koja su imala problem i to je me odvelo, pošto je meni uvijek bio izazov ono nešto što niko ne radi i što je teško, da se uhvatim s tim u koštac. Ja sam to počela, prvo radila istraživanja uticaja motorike na kognitivne psihofizičke sposobnosti dece sa autizmom i teškoćama. Autizam je nepoznanica i ja sam se baš tome sad maksimalno posvetila. I on me je pozvao u emisiju da pričam, moja je bila želja da pričam o ovoj temi. On je na razgovor meni rekao, ma dajte, vi imate mnogo bolje rezultate kod sporta, pričamo o tome, koga to pa interesuje autizam? Gde sam ja bila toliko ražalošćena i tužna, to je jedan poznata ličnost iz novinarskog sveta, gde sam ja bila toliko tužna i razočarana i razmišljala, ako tako misle koji i oni drugi, nama nema projekat da vidi svetlost dana. Ali evo, kao što vidite, da nije tako. Da nije tako, jeste. Imamo neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vas iz Novog Sada. Hvala također. Kako ste? Pozdravljam vas kao voditelja i pozdravljam gospođu. Ja ću vam samo ukratko reći. Imam gluvonemo dece. Išlo je u Svetosavskoj 3,5 godine. Išlo je u Zemun 8 godina. 2 godine u Subotici. Ja sam mnogo radila s njime. On je osposobljen za jednu lakšu vrstu rada. Ali, šta? Kad sam otišla pre 40
i jednu godinu u opštinu, u gradsku kuću Novog Sada, oni su se sprdali sa mnom da tražim prostor gde bi se okupila ta deca i radila za neke firme i tako dalje. Oni su se sprdali. E sad nešto se oni sprdaju na višem nivou, ni pojada, ali znate šta, ti roditelji koji imaju hendikepiranu decu, oni doživljavaju take stresove od komšije, od prolaznika, od ljudi koji vas poznaju. Ja moje dete nisam krila, da se razumemo. Dobro. Oni su toliko odvratno ponašaju prema toj materi ili ocu ili uopšte prema detetu, da je to prosto neverovatno. Ja sam doživjela jednom da jedna mati stajala pored Dunava, pored reke, a njena ćerka baca mom detetu u oči, a igrali se sa peskom, u oči mu baca pesak. Kad sam ja uvatila to dete u to vreme, ja sam ga tako istukla da je to strašno. I ona mene pita šta to radim. Pa kako šta radim? Jer ti ne vidiš šta radi to tvoje dete. Zato vam kažem, ja mislim da naš narod ima još uvek u posvesti da se rugaju ljudima koji nisu možda kao oni. Tako hvala da što ste se javili. I tu mi moramo mnogo da radimo na tome da nismo mi svi jednaki. Tako je, tako je. Hvala što ste se javili. Hvala što ste se javili i evo, otvorili možda još jednu temu. Yes. Svakako ne treba da tučemo tuđu decu, to nikako. Naravno, ja bi... dobro vam ges, gospođo, što ste vi fizički se obračunavali sa drugim detetom, jer to dete je malo, vjerojatno nije svesno ni krivo. Tu roditelj treba, je, da. Naravno, ali tu je, to dete isto to slučajno nije uradilo, nego nije vaspitan u okrilju porodice, nije dobilo informacije prave, što ste rekli da postoji različitost, da treba da se poštuje različitost. I, isto, to je tema koju bi sada pomenula, izvinite. Da, ajte li jedno što pričamo o deci, nego i odrasli kao da ne razumeju. I odrasli pa se ponašaju čudno kada vide da je neko drugačije. Dolaze roditelji kod mene, mi imamo te časove sa psihologom. Da. U tom programu koji radim, vrlo brine me o roditeljima. Imamo, čak i oni imaju sa fizioterapeutom masaže da se malo rastarete stresa, imaju psihologa da mogu da razmenju iskustva, jer mi ne možemo se baviti samo tom decom. Ta deca žive u nekom okruženju i s roditeljima koji su u stalnoj frustraciji, u stalnim problemima. Oni, evo, roditelji kažu, idemo u autobus, ono svi zure, gledaju, znate, neprijatno, komentari, čuju komentare što pričaju, ne da je Bože da je moje dete ovako ili ovako. Svakoga to možda su... To pričaju. Da, baš smo sad na zadnjoj radionici sa psihologom su pričali na roditelj i kaže, tata, sva sreća što sam kupio kola, da više ne moram da slušam, mi je muka kad treba da uđem u autobus. Onda on sporije ulazi, to je negodovanje, to je komentari. Tako da sam zaista... Bože, šta nam se dogodilo pa smo postali tako? Strašno, tako da zaista ne... Ali gledajte, ja ne osuđujem ni samo te roditelje. Mislim da je društvo krivo. Evo, mi imamo inkluziju gde deca mogu da idu u vrtiće i u škole. Ja znam iz iskustva, pričali su mi roditelji, čak sam zvala i vrtić, tamo ja se uvijek uključujem da mogu da pomognem i da intervenišem, da kažem da nije u redu. Roditelji se često i boje, znate, zavise od nečega da idu i tako, gde su ispisivali decu, zdravi roditelji, iz vrtića što dolazi dete s autizmom koje dobije napad, pa vrišti, znate. Znači, ali ja duboko verujem da svaki roditelj ima u dubini srca, znači ljubavi prema deci i da treba probuditi ono najlepše u čoveku, ali ako razgovarate s njim, znači pre otvaranja tih inkluzivnih vrtića ili dolaska to dece, treba roditeljski sastanak sa roditeljima, objasniti im šta je autizam, da to nije prelazna bolest, što su i to pričali. Da treba imati razumevanja da može i njima da se desi, da treba da izopštimo da to dete sa niskim ne drži, da bude samljeno, kakav će to biti ljudska jedinka. Mislim, i kad roditeljima popričate, objasnite, mislim da bi svaki se drugačije ponašao, pružio ruku, probudite ono lepo u čoveku, a ne, znate, bane tako nešto, i, znači, što rade vaspitarci, mesto da razgovaraju, oni kriju. Ja sam pričala, kaže, znate što ne samo, ja kažem, pa dajte razgovaraju. Ne, mi ne samo da kažem, oni će da ispišu decu, mi krijemo da on ima autizam. Sve je nakaradno, nije to na pravi način, to treba naravno i sredstava i vremena, to sve sredici, ali nije ni rešenje da država napravi inkluzija da ne, pre toga ne sredi sve elemente kako treba. Da. Ljiljana, evo još jednom ako možemo da ponovimo broj telefona. 064 118 46 00, pre podne od 9 do 10 je uvijek uključen.
Da, hvala mnogo što ste odvojili vreme, verovali ili ne, prošlo sat vremena, ispričali smo se mi ovako lepo i verujem da smo uspeli da odgovorimo na neka pitanja koja se tiču autizma, ali svakako ćemo nastaviti da podržavamo ovaj program i vas lično, ali pre svega svu onu dečicu kojoj je potrebna pomoć i eto, vidjet ćemo se i u buduće, naravno. Hvala vam najlepše, divni ste. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, sada je pravo vreme da pogledamo najvažnije vesti i poslušamo najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program Naše televizije.